Bila si poznata frizerka. Zašto si batalila zanat? Zato što, sad ću ti kažem, batalila sam taj zanat zato što nije bio pravedan neko prema meni. Nije mi bilo pravično zato što je ta gazdarica bila kao iznad mene i sve, a ja sam je vodila taj salon i ona je mene tu psihički, maltretirala, to nije pravi izraz, ali... Ubijala me u pojam, bukvalno da sam ja na kraju se s njom baš posvađala, da ne kažem nešto drugo, u salonu. Sve tako letelo i to. I onda sam odlučila da ja ne mogu to da radim, da ja moram da skupim pare da otvorim salon. I baš u tom trenutku kad sam ja jednostavno rešila da ne radim više kod te žene, nego sam rešila da tu ušađevinu što sam imala, da otvorim nešto svoje, pa makar je to mali salon neki bio, bilo šta da premestim te svoje mušterije, znaš. Kaže, ma dođi od Dubaja ti, šta će tebi bre salon ti da zarađuješ? To kaže ovaj prijatelj. Taj prijatelj, da. kako ćemo prijo, lako ćemo. Prijatelju, lako ćemo. Kaže, dođi ti, kaže, veruj mi, ovdje ti je to potvorio ovdje salon. Ono je rekao, ma dobro, sad ja Miša, možda stvarno bi mogla tamo, rekao, ali ja ne znam ništa tamo, ja što sam putovala po Evropi, tu u Antwerpe, imala sam i tamo jednog dečka, pošto čuje. Išla sam vamo tamo, znaš, po Evropi, ali nikad nisam išla tako daleko, jel? Rekao, pa ajde, idem na 15 dana da odem. Dobro, tad su trebale vize, nije kao sad da može svaka šuša da dođe. Nego je fino bilo, moraš vizu pa moraš da je vidiš... I nije bilo tako jeftino otići tamo? Ne, nikako. Nije bila ni viza ta jeftina. Ja se sećam da nije bila ta viza jeftina jer sam joj ja platila. Zato se sećam. Ovo stvarno nije bilo tako jeftino, ni karte, ni ništa, ni smešte, ništa nije bilo tako jeftino i ništa nije bilo tako... Fake, kao sad što je. I dostupno svima. Nije bilo dostupno svima. Jednostavno je bila ta kultura tada zastupljena još tamo. Nisi mogo da ideš go. Nisi mogo. Jednostavno je bilo, ja kad sam došla tamo, mislim 500 puta ste me slušali u mojim emisijama kako ja hvalim Dubaj, koliko sam ja taj grad. Evo, ja ne mogu da verujem da je ova slika ovdje. Jel ti možeš da vjeruješ da je nama ovdje Dubaj? Ja ne mogu, ja sam mislila da je to iskreno zbog mene, ali nije. Ovo je naš zaštitni znak, Nina. I ovo, eto, gledala si sad ovu sliku koju vidim za mene. Ja sam trebala onda da ti otvorim ovu sezonu sa ovom emisijom. Ne znam kad je počela. Zašto ne vidimo Ninine slike na videobinu? Da, pa možete vidjeti. Da, eto, i gledalci imaju priliku koju je nisu ispratili. Evo. Evo, dobro. Ne, ovo je hotel... Gdje si ovo, Nina? E, to je najnoviji hotel što sam sad otvorio, Atlantis Royal. Najlepši. I to je u Dubaju, jel? Da, ovo je Namos. Wow. Da. Kao malo mi je neprivatno. Ćemo imati priliku da gledamo tvoje slike. Nina, stvarno izgledaš top. Da. Savršeno. Kao što možete da vidite. Dobro, ne moramo baš da zamiramo. Mislim, ne razumem ovo. Mislim, zašto? Aplauz za režiju. Op. Au. Eto. Produvo me malo vetar ovdje. Da, ne, ovo je Abu Dhabi. Abu Dhabi. Ovo je Abu Dhabi, ove puste plaže što vidite, to je Abu Dhabi i ja sam u zadnje vrijeme više po Abu Dhabiju nego u Dubaju zato što ne mogu da gledam šta se dešava po jadnom mom Dubaju. Tako mi je žao nekako. Ovo je Dubaj. Vidite kako ja uklopim hranu s mojim stylingom, vidi sad da sam išla na akademiju. Crni burgeri neki. Akademiju Delusa. Da, ne, majke mi slučajno su mi stigli ti crni burgeri, da ona mi onaj... Konobar jako me voleo tu. Ovo je bio noć veštice, ovo bila. To je kod moje drugarice kući. Ja nisam imala priliku da vidim ove slike. Pa ja ne znam gdje si ti na mom Instagramu, iskreno ti kažem. Ma ja i nisam na Instagramu, iskreno da ti kažem. Ovo je kod mene kući bilo. Ne, ovo kao neki bioskop. Pa u kući sam imala bioskop. Privatan, za 10 ljudi. Imala si kući privatan bioskop za 10 ljudi? Da. Kako to? Pa dođi pa vidi. Gdje? Ovdje ili u Dubaju? U Dubaju. U Dubaju. Je li i sad budeš u toj kući? Pa budem. Pa budem, ono kao povremeno dođem tako. Ne, sad pa nije mi sad tamo. Mene to više dalilo, ja da ti kažem iskreno ovako kao jedna prijateljica. Ja stvarno više ne mogu. Šta ne možeš? Ne mogu da gledam ništa tamo više. Meni je ne možeš da živiš više taj luksuz na život? Ne, nije to. Ne, nemoj da se mi lažemo. Ne. Luksuz je meni sve u životu. Ja stvarno ne mogu. A Dalila zna da sam ja ovdje bila iskrena. Ja sam veliki materijalista, zaista. Jao, kako smo se smijali, Bože.
se osetim. Ja stvarno nikad neću lagati, nikada nisam bila skromna, niti ću. Ne znam koja me kamera gleda, ali stvarno vam to kažem. Ne želim, ne volim, jednostavno ne umem da živim skromno, niti želim da živim skromno. I ne voliš lažnu zaslužujem. Skromnost. Ne volim lažnu, pa o tome pričamo, o toj skromnosti. Mislim, ko ne bi volao da živi lepo i onako da uživa u životu. Ajde vi mi recite, kad čujem onako ženi muškarca kao jao, strašno, ovo strašno, ono šta strašno? Kao razbacivanje tamo. Da li ti dobro, smatriš... razumijem ljude koji se... Ne, ima ljudi koji jako mnogo novca imaju, koje sam upoznala preko mog jelte dečka, koji imaju jako mnogo novca, oni stvarno ne vole ljudi, to su stvarno nekako skromni ljudi. Ja ne znam kako to, evo iskreno ne znam dobro, kako... Dobro, da li misliš da se možda ti ljudi... kako oni žive tako? Da li misliš da se ti ljudi možda zasitili u životu svega pa ja sad i više nije interesantno. Ne, ja i njih se više razumijem zato što sam ja došla ovdje. Meni prija da ja šetam po šumi i da idem tako da gledam u potok. Mislim, majke mi moje, neko mi fali ta priroda, tamo je stvarno sve beton. Ja sebe primećujem, ja nisam toliko neki sad nature lover i to. Mislim, ljubitelj prirode, ali ovaj, nekako mi se više prija da budem u prirodi, da idem na ovaj, neke planine, zapuštena mjesta, idem po manastirima. Mislim, ako su ljudi primijetili po mom Instagramu, ja stalno idem po tim manastirima. Primijetili smo po... Ne, Dalila, ja imam problem, zato što u meni su dve. Znaš, jedna ide po manastirima, jedna ide po... A jedna ide po jahtama, jel? Evo, opet o jahte. E, samo sada si me podsjetila da razgraničimo to. Znači, to jahta. Šta evo, je ja Nina htjela... sa tim jahtama? E, samo da objasniš, samo malo, samo malo. Evo, ja sam imala samo moment. Ja sam imala jednu ideju da odem sada ispred mog stana dole u centru Marine. Fino, i da kupiš jahtu. Ne, ne, ne. I stoje fino jahte. I sad piše lijepo, ima jedna kućica gdje piše koliko košta sat vremena na kojoj jahti i koliko može da se izmjeri. Čega? Vi možete, sa, kako čega? Vi sat možete vremena. Za 50... Iznajmljivanje jahte ili djevojaka? Evo, ma kakvih djevojaka što pričaš ti? Bože, Dalila. Jahti. Znači, ti možeš za 50 eura na sat da iznajmiš jahtu. Znači, vas 10 se okupite, možete... Za sada... 50 eura? Da, da, da. Možete da iznajmite jahtu kao što se tamo iznajmljuju jahte. Dođem ja u taj Dubaj da malo iznajmo. Ja ne znam šta ti ja. Radiš, ja da zvališ. A hoće nas voziti tamo? Jel imamo onog mornara? Sad ću ja da vam objasnim. Znači, ja i dalje reklamiram Dubaj. Samo da vidim, ako neko iz predstavništva Emirata gleda ovo. Stvarno, ja reklamiram Dubaj, privilegije. Samo malo reklamiram vaš Dubaj, evo, peta godina. Pet godina ja pričam o ovom kraju. Ti trebaš državljanstvo njihovo da dobiješ? Dobila sam ID. A dobila si? Pokazat ću ti posle nešto sigurno jasno. Svaka ćemo aplauz za ovo, mislim stvarno. Pa ja bi ti dala iskreno nakon toliko godina. Znaš li koliko pričam o ovom gradu? Toliko sam ga, znaš šta, izreklamirala da jednostavno vidim da je svako tamo, svako malo, pa je tamo, jeli. Ali dobro, nije važno, ovaj, jednostavno... Si razmišljala da postaneš turistički vodič u Dubaju? Ne, ja sam otvorila firmu koja se bavi tako nečim. Konsjeržama, ako znaš šta je to. Znači, to ti je moj PR razgovor s ljudima koji ti sad imaš para i imaš ekipu koja hoćete doći u Dubaj. Zovete mog PR-a i on vam lijepo sve rezerviše. Znači, od hotela vas pokupi vozač do zadnjeg vašeg dana imate sve rezervacije, sve večere, doručkove, ručkove, eto ako hoćete jahtom da krstarite po marini. Sve ti to ja završim s mojim PR-om, sve fino napravim raspored, gdje ćete, kad ćete, u koliko sati, kad imate šta. I fino, tome se bavi moja firma. Eto da vam obelodanim šta je konsijerž, pošto vidim da većina ljudi po društvenim mrežama ne zna šta je konsijerž. Eto da vam objasnim šta je. Moja firma se time bavi, javite se mom PR-u, on će vam sve organizovati po Dubaju, jel, za sad. Nina. Počeo se proširim po drugim gradovima. Proširit ćeš se.